dodaj mu! Dodaj mu, izrendaću te, izrendaću te. Realno. Kumpre. Ti shvataš da svaki put kad, znači, ne prođe minut, neko odmah dođe. Evo ti da hoćeš da me poljubiš, da kreneš, upola bi te radnje prekinuli. Ne daju nam, ne daju. Da ja odustanem polako. Ja mislim da je vrijeme. Mislim da onaj gori ima druge planove, čim što sam... A kako uvijek da se namesti? Ne znam. Svašta se nešto uvijek namesti. Šta ima već? Alo! Ma šta, alo? Ko je to mene zagrlio? Ko to zagrlio? Niste ja zagrlio. Ti mene. Reci. Reci sve želje, reci što treba. Apsolutno ništa. Ukrotit ću zvezdano jato. Večeras kad se pogodim imat ću neke želje. Do tad. Ovako, stvarno? Da, to normalno. Kreće, a? Da je med, da ja uživam malo. Jer da? Da mi upadne karčika u med. Bebo! Bebo! Pa se svih ovih godina mog života, vreme je da krenem da uživam. Ja me čekam, ja ne mogu ja da budem prisutelj. Jer ima mene tu. Ima da pomažeš. Da. Ali ne i da ti uživaš. Da zapomažem. Da, ali ne i da ti uživaš. Ma da realno ti uživaš samo kad si mom prisustvu. To ti garantujem. Da, tako da. To se vidi i da videti i da osjetiti. Da, da. A viš ti kako uživaš i prisustvu drugih osoba i zagrljaj me. Dobro, Keti je moja tajna simpatija. Kao i Milica Dugalić. Da. Da nije tebe, s njima bi spavao u trojici. Razmislit ću o Keti, pusti tu priču. A o Milici? O, tata Milica, nije ona, pusti ti. Nemojte vi nju da podcjenjujete, to je jedna dama sa ozbiljnim iskustvom. A ti imaš ti iskustvo? Nemam, ali imat ću. Kad zatreba imat ću. U sutra pijem kafu sa Milicom. Da vidim šta tata Mica ima da mi kaže. Ako se probudi sutra. Sram te bilo. Sram te bilo. Danas ženi slava. Strašno. Stvarno strašno. Bogu hvala. Bože, ja nisam bi znala, viš, nisu to rekli do danas. Tako da dobro, okej, okay, što da ti kažem? Pa slatko nešto? Imam. Ne, hoćeš čokoladu malo, čokoladicu. E, slađa mi dala ovo neku čokoladicu. A da meni ovo nešto izgleda čudno. Možda probaš? Kako bi? Nugaz ili karamela. Mislim da samo one čokoladice se lepe za zube ko budale. Ja isto. Nugat i karamela. Pa ne može da bude drugačije nego ono da... Bukvalno da se lepi kao ludo. Manevr. A, manevr. A šta je manevr? Ne. Pa kao praviš manevr kao sranje. Kao naš. Okej. Okay. U tom stilu. Pa hoćeš? Probamo. Hajde, ljubav. Čekaj, ajde da malo pođem do WC-a i onda da probamo. Sačekaj me tu. Što da probamo? Šta što? Ovo je neki lažni Twix. Lažni Mars.